Nemojte ga gura. Čitaj, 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 čitaj. Nemojte me gurati, ja ću s vama neće vas niko, vratite se nazad. Evo, udarajte i nazad. Ljudima da hodaju pravo mi. Hoću da ga vidim. Čekaj, šta rade, muš. Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, čekaj, čekaj. Ne, ne, ne! Ti kaj zločince! Prava, ti kaj zločince! Nemoj, jel mi to udaraš, pa rade mi srne! Ovo je bio me pa rastio! Ovo je bio me pa rastio!